Ajde, ajde, razmaši se malo. Razmaši se malo. E da, to je to što ti je smetalo. To je to što ti je smetalo. Evo ga, stiže, univerzalac naš. Napravio je posla koliko bi napravili tu za godinu dana. A šta ne? Evo ga, bundožer. Sad samo ljopatandus, drugo je gotovo. Ono najgore je gotovo, kad ti donese zemlju. Tu gore, da, samo ima još gore. Bježi. To zvi da moreš koji. Odlično, odlično. Bravo, Goran!